Gimnazija Sava Šumanović u Šidu dobila je sredstva od fondacije Ana i Vlade Divac za još jedan zanimljiv projekat. Finansijska sredstva su odobrena na konkursu Možemo i mi, zahvaljujući dobroj ideji da se školsko dvorište oplemeni šarenim kišobranima, kakvi se mogu videti u nekim turističkim mestima i većim gradovima. Pošto smo prošle godine dobili donaciju od Fondacije Ane Vlade Divac za krečenje gimnazije, odnosno nastavnici gimnazije su podneli projekat, trebalo ove godine podneti neki malo neobičan projekat, tako da kažem, odnosno neku drugačiju ideju predstaviti fondaciji i zajedno sa nastavnicima, sa mnom i predstavnici učeničkog parlamenta su došli na ideju da naš projekat se zove Šareni kišobrani i što je izazvalo veliko interesovanje i veoma pozitivan stav kod fondacije, tako da su nam odobrili i taj projekat i mi na proleće, na leto očekujemo da se postavi oko 100 kišobrana u našem dvorištu, kako bi ulepšali prostor, oplemenili, a i nemamo nikakvu nastrešnicu, tako da naše lepo dvorište malo biće još lepše. Uz to planiramo i mural u dvorištu škole koji je stari da prekrečimo i učenicima se ni ne sviđa kako izgleda današnji mural, tako da je ideja učeničkog parlamenta da to urade mural po motivima slika Save Šumanovića. Uređenjem dvorišnog prostora i učenici i profesori dobit će prijatan ambijent za kratke pauze između nastave i prostor za neki čas na otvorenom van učionice.